Pa šta da bežim, sine, koga se ja bojim? Pa čekaj malo. Pa čekaj malo, koga se ja bojim? Pa koga? Pa zapravo ljudi moji. Oh my god! You damn it! Jo ne, ne ne ne, ček, koncentracije. Boys, nice, najlaganije, šta se ovdje dešava ljudi moji? I poslednjoj i danas, kao što možete vidite, igramo malo tog Fiza, kao što možete vidite, ovdje sam ga malo razbudio, ali uglavnom igramo Fiza u džungli, koji će stvarno bude neverovatan po mom mišljenju, zato što iskreno, probao sam ga ranije i dosta je cool, ima pogotovo kada su umenjali ovo W, ima dosta sinergije sa samom džunglom i dosta pravi smisla jednostavno da ga igrate, tako ako želite, probajte, čak i lepo vam čatuje kao i Fiz, uvek kao i nije toliko težak, ali naravno ljudi, ako uživate, želim prvo vam kažem velik prozog ovdje, cara, na ekranu, ukoliko bi želite pozdrav, ili možete na tom svojom što trebu trudite se komentar što ono što u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe kanal posta da banda i naravno lajkujete taj klip, inače ljudi svi koji možete da osvijeti jedan lol account na giveaway-u, sve što trebu trudite se lajkujete klip, subscribe kanal sam izvom skali najmanje notifikacije, komentar što mi dolo što želite vidjeti kanalu i naravno ljudi nikada nemojte se boriti, a podati klip sa što drugajima kako bi ne znali za ove neverovatne stvari. Inače kao što možete vidjeti, papige su možda nisu zapravo toliko lake, ali kada imate reda jako lagano uzimate sa Fizom, pogotovo ako ostavite kao što možete primijetiti svaku papigu na malo, fuck fail, svaku papigu na malo healtha, trebalo bi da uspe da je pokupite sa W-om koje možete uvijek da resetujete, što je stvarno neverovatno. Tako da je jako je brz clear, jako je cool, a naravno vi ako uživate, pošamarite taj like i nemojte zaboraviti, obićete subscribe, znači ono crveno dugme, ne znam, znači stvarno ga opalite, znači nemojte se znači. Da, ne nadaju se, vjerojatno ću doći odavde, tako da. Izgleda me vide. Bravo, bravo. To je to, i ti si pala, to je to, nice. Evo double ode na botu, sine, kao leba double. Kao leba double, tako da, double kill, nice. Kako lep ulti, you two, znači ovo je najlepši ulti koji je mogao da se baci, iskreno. Okej, nice, i ti si pao, nice feeding time, boy. Najedi se, aj kulo, koliko volim moje killove na botu, sine, samo gankujte bot, zagarantovan double, zagarantovan. Ne, šalo na stranu, ovo stvarno, bukvalno, ne znam, je bukvalno svaki put kad gankam bot, uzmem double. Nažalav, zira. Nice, lezi dole, druže. Oh, fuck. Var? Ne, nisi ozio smite. Okej. Mislim, mogu da navatam zapravo. Nice, ovdje je moja. To je to, nice. Ostavio sam ovom dečku kill da ne bude posle. Okej, to je to. Ovdje sad samo treba pobegnem nekako. Što neće biti toliko teško. Što će biti mnogo teško. Treba bi da mu pobegnem iz... Da, ne može. Nice. Ovo je bilo cool. Clean. Clean place, boys. Ovo je mnogo strašna igra. E, to je to. Ajde, lezi bre. Šalio sam se. Okej, ovaj dečko bi trebao da umri iskreno. Ovdje sam morao... Bra. What the fuck, brate? Koliko... Znači, ja ne znam kako ovo da nazovem. Jedno dugme sam kliknuo dva buva. Samo držiš je, ima onaj klip, nešto sam gledao. Bukvalno tastatura za Fiza samo je, brate. Okej, ovdje sam se već šalio. Ovo je lik ne zna da igra, brate, ovo nije dobro koliko ne zna da igra. Znači ovo nije dobro koliko on dečko ne zna da igra. Ali ne bojte se, ima ko zna da igra, easy out place, boys. Nije se nadao da imam damage, ali imam, tako da lagano to je, lagan drop to jest. Nice, to je to, dobio sam asistenciju, lepo, nećemo reći je bio moj kill, aj dalje. Mislim ovdje mogu još jedan kill do... Nice, ovo sam malo stilo, izvinite. Uop. Nice. Okej. A, mrtva si, vredi. Žao mi što ti ovo moram reći, ali mrtva si, nice. Lagano, ljudi. To je to, moram opet kažem da farmu, fuck my life. Ne veze. Okej, samo prođem kroz njega i ubijem ga, šta je ovo? Bukva mi se dobro, kad sad nije napravio veliki damage, ali nije bacio onaj talas koji bi napravio veliki damage, nego sam ušao na njega sa ultom, tako da to nije bilo mnogo, što bi značilo da je damage tu. Evo sad vam pokažem damage samo na brzaka. Samo nevam se još niko se neće pridružiti žurci, oće, okej. Okej, ovo je opasan baja neki. Ovo je opasan, ovo je već opasan, ljudi moji. Ali mi se ne bojimo, učimo da brojimo, znate kako kaže, what the fuck. Znači ću ti ću ovdje pobegnu, što da bežim sine, koga se ja bojim?
Pa čekaj malo, koga se ja bojim? Pa koga? Pa zapravo ljudi moji. Oh my god! Okej ljudi, da, ovaj hero je totalno jedan, šta se desilo? Ja ne znam ljudi, ja nisam vidio, ne znam ako ste primetili, nisam gledao kameru, tako da... Ju daj mi pin, jo ne. Ček, koncentracije. Pentakill! Boys, nice, najlaganije, šta se ovdje dešava ljudi moji, da li je to najjači fiz u zgradi, kući, selu, a možda čak i gradu, tako da ovo je nevjerovato, sine, ne znam, gasi klip, Đole, seci klip, završavaj klip, vidimo svi u sljedećem, šalim se, ja ne znam stvarno što je ovo, brate, treba, seči, yes, sve može, inače stvarno sam malo lošije farmao, to je moja greška, igram kao junglera, vam pokažem da je dobar u farmi, ali više sam genkao, tako da... Fizz u džungli, kako da vam, igrajte ga, what the fuck, samo igrajte Fizza, znači, oh my god, šta je ovo? Brzo, stvarno je damage, ja ne znam, možda skoro nisam igrao ovakve heroje, ali ovo postoji Sam Zoe i njega, šta? Bukvalno, joj, ovo sam trebao se, ja ne mogu da verujem, najlaganija penta, znači, najlaganija penta ikada, brate. Nice, ovo je pala. Okej. Ah, fuck, ja sam debil. Ok, dobro, uspio sam se povučem, dobro je da ona skočila, da ne iskočila, bilo bi gadno, ali bi ja prošao ispred i Zed bi me dikovao. Ok, nice man! Ovo je kao kurčenje, malo razumeš? Kurčenje radi. Brate, koliko on je pametno. Oh my god, pojeli su me, brati. Fuck. A few inches later. A jebote, lol! Team! A ne mogu da verujem ljudi, kakav smo mi upravo game izgubili, ovo je nečuveno, znači ja ću ovo postaviti zato što je stvarno nevjerovatan game i lepo pokazuje, ali koliko je kancerogeno, znači Yasuo, koliko je team isfidao, ne mogu da verujem, toliko su killova dali da je to nevjerovatno, to jest toliko su puta umrli, šta da kažem, jebi ga, izgubili smo, mnogo dobar game, napravio sam i tu pentu, tako da preporučujem iskreno Fizza, mogu bi da carryam da je normalan team i ole, ali jebi ga šta se radi, waste ulti, waste sve, nam se suživali, ako jeste obavite like i subscribe, vidimo se u sljedećem klipu, team je loš, bacite u bakinu pesmu, vidimo se i pozdrav, ćao, huu!